Ukupno 7.45, ako niko neće govori iz vaše grupe. To je naša stvar. Znači, naravno da je rasprava o budžetu najvažnija nakon rasprave o izboru vlade. Pošto smo tu nesreću izboru vlade već imali, ova rasprava u budžetu je definitivno stvar koja je najvažnija u parlamentarnom životu jedne zemlje. Predsednice, neki urlaju, pa bi volio da me zaštitite. Urlaju neki, kao što vi kažete, pa ako mogu da čujem tišinu. Znači, treba se baviti činjenicama. Svaka ozbiljna rasprava mora da bude zasnovana na činjenicama. I činjenice su vrlo jasne. Ja sam pitao ministra koji je ponovo pobegao, finansija, da mi kaže koliko je bilo zaposlenih 4. marta 2003. godine, juče i prekjuče, beži i ne kaže. To znači zašto? Zato što je tada bilo više zaposlenih nego danas. Po svim relevantnim podacima, ne po nekim šibicarenjem statističkim, nego po podacima. To je očigledan dokaz da je jedan od dokaza da je ceo budžet prevara koja je napravljena, da li neko mali, da li neko veliki, u svakom slučaju krade se maksimalno. Činjenica je takođe da je jedna od prethodnica, gospođa Tomić, ako se ne varam, rekla u prepodnevnom delu sednice da je Hillary Clinton rekla da sve vlasti na Balkanu treba da budu srušene i da to sad ova ekipa koja ovde stoji radi. Tako ste rekli, ako se ne varam. Samo da vas podsjetim novom činjenicom. Da je Vučić Aleksandar, predsednik vaše partije, bio u izbornom štabu Hillary Clinton da je da podršku kad je bila na izborima protiv Trumpa. Pa na pitanje jednog ozbiljnog novinara, a šta vam to treba, zašto ste se tako odlučili, on je rekao zato što sam pametan. I to je činjenica. Trump je pobedio na tim izborima. I to je činjenica. Činjenica je da svi oni koji pričaju da je rešenje u Srbiji da opozicija bojkotuje parlament, da je to najveća glupost. I ova dva dana su dokaz za to. I tako treba da se nastavi svaki dan. I oni koji nisu došli danas, a iz ovog su dela, da dođu sutra. I tako se borimo za Srbiju, za Srbe i za sve druge. Činjenica je da je osnovno merilo u budžetu koji je pred nama prevara i krađa. Evo da vam kažem, vezano za budžet, šta su amandmani koje sam između ostalih i ja potpisao. Recimo, da se Narodnoj skupštini umanji 633 miliona i nešto za stavku usluge po ugovoru. Zato što takva ista stavka od 34 miliona imamo kod predsednika Republike, usluge po ugovoru. To je buvanje, uvek. Imate to kod predsednika vlade 18 miliona. Imate to u Ministarstvu spoljnih poslova 12 miliona. Imate to u ministarstvu, u svim ministarstvima tomu dođe nekih 15-16 milijardi. Su usluge po ugovoru. To je tamna strana. To ne postoji nigde. Na sajtu CIA, na sajtu ruske službe, možete da nađete šta se za šta daje. Koliko para na sajtu Pentagona. Ne, samo ovde u Srbiji sajt BIA ne postoji. To je velika tajna. To je strašno velika tajna. Da li se biraju pločice ovakve ili onakve, da li su fugovane, da li nisu, to ne sme da zna srpski narod. Takođe, da se smanji po predlogu amandmana koji smo dali za kancelariju za odnose sa Rusijom i Kinom da se svede na nulu, pošto to ne služi ničemu. Ne znam šta Tomislav Nikolić radi, sa kojim znanjem, obrazovanjem, ugledom, čašću ili bilo čime može da radi takav posao. Takođe, da se pre polove sredstva posebnih namena, da se smanje za 14 i nešto milijardi, to su ove pare koje se bacaju okolo, navodno za novo zapošljavanje za koje smo utvrdili da ga nema. A to je dokazano time što ministar beži nekoliko puta iz istih razloga. Činjenica je, takođe, da nas ovde prozivate da mi sarađujemo sa neprijateljima Srbije i Srba. To nama kažete. Pa čak i da je to tako kao što neki kažu. Pa kako taj vaš veliki ugled u svetu, ugled vašeg predsednika, ugled svih vas,
nije dovoljan da spreči taj zulum prema Srbima. Pa kako to Vučić nije sredio već sa Trampom, s kojim se redovno viđa? Ili sa Putinom, koji ga svaki drugi dan odlikuje? Ili sa Angelom, koja da li će da ode, da li neće, ali sa naše strane zbog Vučića? Ili sa Haradinajem, sa kim se on slikao? Ja ne. Moj prethodnik ne. Ne znam nikoga od mojih naslednika koji su se slikali sa njim. To su činjenice. Ako ste vi toliko moćni, pa zaštitite te jadne Srbe dole po Kosovu, a ne da ih prvo terate da uđu u parlament sa ratnim zločincima, pa da uđu u vladu sa ratnim zločincima, pa da idu na proslave godišnjice stranaka tih istih ratnih zločinaca, imate fotografije za sve to. A onda nas optužujete, gde ste medije videli sa bilo kim? I da se po stranim ambasadama, da vam kažem, u Beogradu su inače strane ambasade. Nema domaćih ambasada. To shvatite jednom, to je osnova ove politike. Činjenice. Činjenice su da jedan poslanik, ja vas pozivam da me čujete dobro, citiram, jedan poslanik je za sam za sebe rekao da je bio magarac. To je činjenica. To je šef vaše poslaničke grupe. Činjenica je da od magarca nikad nije postao čovek. Nigde. I to je činjenica i po medicini, i po čudima, i po Crnoj Reci, i po bilo čime. Hvala. Povreda Poslovnika. Hvala.